I da ste mi ljudi moji, pa dobrodošli u novi gameplay. Šta mi to igramo? Pa igramo nešto što ste veoma hteli, a to je Battlefield 4 multiplayer. To je nova 100.000 miliona telo, pa rekao ajde ono da snimim. I ovako uskoro idem na more, nisam dugo igrao Battlefield 4 i igramo na mapi Flood Zone ili ti poplavljena zona, kao što znate. I ovaj ovdje gameplay, pa sam ja budala, ja ljudi, jao, sitan šećer, jao mene sitan šećer, evo bomba me ubija, kad bi vi znali šta sam ja ovdje uradio i na kraju sam ga ubio. Znači, evo ovako, krenem ja da nešto vama pričam, krene mikrofon da mi pada, da se češem za dupe i da ga ubijem. Tako da, ono, evo ovako, ovaj gameplay ću da vam kažem neke stvarčice što vas se sigurno tiču. Šalim se bre, opušteno. Hoću samo da kažem da idem na more 25. ili 26. jula i da će ovdje biti posljednji gameplay pre Aj jao, jebem ti materu, pičku, jao, 8 healthama ostalo, kakav sam ja imbecil. Ja ovdje kad pričam, nazad kako teško da pričate i igrate u isto vreme. Znači, idem u Crnu Goru i Hrvatsku na 10 dana. I onda ću se vratiti 5. 6. avgusta kući. I iskoristit ću priliku, bit ću nekih opet 5-6 dana. Daži Miško. Bit ću opet nekih 5-6 dana kući i onda ću iskoristiti priliku isto nešto da snimim, da vam se javim i tako. I onda idem ponovo na more, ali u Grčku, i onda se vraćam krajem avgusta, tako da ne zamerite i da znate zašto opet neće biti klipova. Brate, shvatio sam da neću više nikad snimati onako kao pre redovno i to, nego znam da od YouTube-a neću nikakve koristi imati, tako da ova mi je kao rutina, snimam se zadovoljstvom kad mi se snima, kad mi prija, kad mi se igra i to je sve. Tako malo proceskamo i da tražim više da šerujete mi, subscribe-ujete. Jao, mogu sam ga ja dobiti, jel dobro je. Dobili smo jedan kill, tamo je još jedan. Drugi kill. Čekaj me ovdje. Sad se bojim da idem ono gdje živimo, ali to da me zakolje. Ubili smo ga, dobro je. Tako da, ljudi, nećemo biti, ako si tamo, reći ću vam samo kad prođe ova akcija šta ćemo snimati dalje od igrica. I hoću da kažem da neću onako da glupo mi je da sečem samo smiješne scene, nego ću snimim ceo gameplay, pa to je po meni najbolje. Kill assist, dobro je. Nije loše. Opa, nema veze, dobili smo kill. Zaista sad smo se svi strane okružili, koji smo 5-1, nismo loši, zaista. Ova puška mi se nešto iskreno ni ne sviđa i moram da vam se izvinem zaista za prošli video gdje mi je sound quality jako bio loš. Nećemo biti, mačko, nećemo biti. What the hell? Bolje da ja bežim dole, a? Da, to je najbolje rješenje. Bežimo dole pa idemo gore. Inače, ovo ovdje puška što sam je sad uzeo jako je slaba, ali zato je najpreciznija od assault puški koje imamo. I ljudi, nadam se da ću da vam ispunim želju. Da. Ta puška je loša, ne mogu na ovoj mapi igrati sa ovom puškom, zato što dosta slab damage i ne isplati se. I nadam se da ću da vam ispunim želju da ćete vam se svidi ovaj gameplay Battlefielda 4, kao što vam se i uvek sviđaju.
E sad, ova mapa je sjebana kad je puna. Nije valjda da se tamo neko uštekao. Ova mapa realno podsjeća me na Obrenovac, ali nemojte niko da se uvredi, ali ono... Sad od kad su bile ove poplave, ono brate, šta da kažem. Evo uzeli smo M-ku, ova bi trebalo da bude dobra. Pušica. Crkni bre majmune jedan, tako je. E sad bežimo dole. Tako. Imamo još 3 bombe. Igramo na 60. Stavio sam svima na 60 FPS-a, nema frame dropova, tako da ako vas interesuje snaga mog računara, čisto ono da znate, pošto sam vidio da mnogi su mi pisali kao žele da kupe i oni isti komp kao i ja što imam. Ovom treba health. E sad ne bi ja smio da se bezazim da oživljavam nekoga, tako da ono nećemo rizikovati. O, ko je tamo bre? Neko ih opako postrelio. O, bacaju ovdje bombe, ovdje smo provaljeni. Moram se malo healovati. Samo ne znam, ajde brate, prođi koji ti je. Da. Htio sam pričati o igricama koje ću snimati. Evo ovako, očekujte neke igrice koje niko ne snima trenutno na Balkanu. Mogu da vam obećam da će biti Crysis 3 multiplayer, original znači igrica. Ne, jao, što sam sad skočio. Mogu da vam obećam da će biti Call of Duty Ghost multiplayer, što je isto ono igrica kida, retko je ko ovdje ima. I Black Ops 2 ćemo isto snimati, tako da ono... planiram da snimam i Watch Dogs, da testiramo, pošto to nisam još igrao. Jao, šta ja pričam, sad se sjebao. Planiram neke trkačke igrice da snimam, s tome sam lošno, možemo se sprdamo. Planiram Sniper Elite 2 i 3, pošto je sad... Dobro je, dobili smo jedan kill. Sad bi treba da pobegnem. Crkni! Tako je. Ti si mislio da ćeš meni da se ušunješ ovdje. Fuck. Sad da killujemo ovog i sebe, dobro je. Sjebana mapa. Mada, nisam na starom channelu, nijednom se imao na ovoj mapi, tako da ono, drago mi je da sam se setio i mislio sam sada da bacim bombu ako neko dođe, ali niko nije došao, neko me ispalio. Ništa. Čini mi se da će sada kraj, jako je naplatu 93-95, moramo da pobedimo, ali mislim da ćemo da izgubimo. Sad ćemo da probamo, ajde da ubijemo još nekog, tu si. Ja sad ću ovdje probam da uvatim. Fuck. Ne. Jao, ne mogu da verujem. Ustro sam se, nisam mogao govorim 99 i ovo izgubili smo, da sam ga ja ubio, mi bi pobedili. Vidite kakav je život jeben. Bre, ne veze ljudi. Vidimo se, to je to da ovog gameplaya, ništa profi. Ono čisto zaradi zajebancije, tako da čujemo se kad dođem s mora, poželite mi srećan put i bye bye.